Dobar dan, ja se zovem Nikola Nuspahić i danas razmišljamo o 103. psalmu, o Davidovom pozivu da blagoslovimo Gospoda. Pre svega, da razmislimo šta to znači blagosloviti nekoga. To je možda malo stara i arhaična reč, pa nismo i upoznati možda sa njenim značenjem. U suštini to znači želeti nekome dobro ili činiti nekome dobro. Navikli smo da je Bog taj koji čini dobro ljudima. Kada Bog nekoga blagoslovi, taj čovjek napreduje u svemu. Ako Bog blagoslovi nečije stado, ono se množi i raste. Ako Bog blagoslovi nečiji posao, taj posao napreduje i širi se. Ako Bog blagoslovi neku osobu koja ne može da ima potomstvo, ta osoba dobije decu. Imamo mnogo primjera u Starom Zavetu da je Bog blagoslovio nerotkinje i one posle toga rađaju decu. Tako da smo navikli da je Bog taj koji nas blagosilja. Ovde David po prvi put poziva nas da blagoslovimo Boga. I sada se postavlja pitanje šta je to što mi možemo da damo Bogu da On već nema? On koji je stvorio sav svemir, koji svojim dahom održava sve što postoji, koji daje život svemu što živi, šta on može da dobije od nas? Pa vrlo jednostavno, može da dobije našu zahvalnost. Možemo da mu zahvalimo za sve ono što on čini u našem životu i što on jeste. I ovde sada u psalmu 103 analiziramo nekoliko stvari, nekoliko grupa ljudi koji mogu da budu zahvalni Bogu. Pre svega, David poziva svoje srce i svoje biće celo da bude zahvalno Bogu. I to čitamo u prvom i drugom stihu. Blagosilje dušo moja Gospoda i sve što je u meni sveto ime njegovo. Blagosilje dušo moja Gospoda i ne zaboravljaj ni jednoga dobra što ti učinio. David u stilskoj figuri se obraća sam sebi, svome biću, svome srcu i kaže: imaš zašta da zahvališ svom nebeskom Ocu. Poziva celo njegovo biće da u zahvalnosti se obrati svom nebeskom Ocu. Sledeća kategorija onih koji mogu da budu zahvalni Bogu jesu Božji narod. Konkretno u 103. psalmu vidimo da je to jevrejski narod koji je Bog izveo iz egipatskog ropstva i vodio u obećanu zemlju. Jevrejski narod je imao mnogo toga na čemu je mogao da bude zahvalan Bogu. David onda nastavlja da čak i anđeli nebeski koji su na nebu, koji su bezgrešni i silni po svojoj snazi i moći, čak i oni imaju zašta da zahvale Bogu. I na kraju krajeva, cela priroda, živa i neživa, svoju zahvalnost duguje Bogu. To su četiri segmenta koji se obrađuju u ovom psalmu i ja bih želeo danas samo da razmišljamo o ovom prvom segmentu. Šta mi kao pojedinci možemo da vratimo Bogu kroz zahvalnost? I evo stihovi kažu: on ti prašta sve grehe i isceljuje sve bolesti tvoje. Možda i nismo svesni koliko je greh strašan i koliko je on destruktivan i koliko svako, ako ne odbaci greh uz Božju pomoć i ako mu Bog ne pomogne da pobedi greh u svome životu, svako od nas ide u propast. On ti prašta sve grehe i isceljuje sve bolesti tvoje. Ovde bi mogli da pričamo mnogo o tome na koji način su nama gresi oprošteni, da je Isus Hristos, Boži Sin, dao svoj život da bi nama moglo da bude oprošteno. Velika cena je plaćena na Golgoti da bismo mi bili ponovo prihvaćeni u Božju porodicu. Zato treba često da razmišljamo o tome koliku žrtvu je nebeski Otac nas radi podneo da bi nama bilo oprošteno. Isceljuje sve bolesti tvoje. Bog je lekar mnogih bolesti koje greh izaziva. I ako mu se predamo i ako nas on vodi, on će biti onaj koji isceljuje naše bolesti. Sljedeći stih kaže: izbavlja od groba život tvoj. I pravilniji prevod sa jevrejskog bi bio: otkupljuje iz destrukcije tvoj život.
Naš život bez Boga ide u smeru destrukcije, u smeru propadanja. Bez Boga svaki čovek u konačnici će propasti. Oni koji odbace Božju ljubav i poruku milosti u konačnici će propasti. Nemaju čemu da se nadaju u budućnosti. A ovde Bog kaže da je On taj koji naš život izbavlja iz destrukcije. Život koji je išao u propast, Bog otkupljuje. I onda kaže, venčavate dobrotom i milošću. Kruniše nas karakterom koji je dostojan da u večnosti bude u Božjoj prisutnosti. To su dobrota i milost. Bog je taj koji nas kruniše pravim karakterom. Karakterom kakav treba da ima svako Božje dete. Ispunja dobrim želje tvoje, ponavlja se kao u orla mladost tvoja. Ovde imamo jednu sliku gde orao, negde oko 40. godine, na polovini svoga života, mora da odbaci svoje perje i da promeni kljun da bi mogao da nastavi dalje. I David uzima tu sliku da poveže sa tim da je Bog taj koji je zadužen da obnovi našu životnu snagu i da nam pomogne da bi mogli da nastavimo dalje. Ispunja dobrim želje tvoje. Gospod tvori pravdu i svud svima kojima se krivo čini. Gospod je pravedni sudija. Možda to sad trenutno tako i ne izgleda. Možda nam se čini da na ovoj zemlji nema pravde, kada vidimo kako vladari ovoga sveta izvrću pravdu, kako primaju mito, kako maltretiraju uboge i sirote. Čini nam se kao da na ovom svetu nema pravde, ali Bog kaže da je njegova osveta i da će on vratiti sve što se čini na ovoj zemlji, zapisuje se na nebu. Svako delo, bilo dobro ili loše, zapisuje se na nebu. Bog je sudija i u jednom danu, kada dođe vreme, Bog će suditi svakom čoveku prema delima, prema onome što je radio ovde na zemlji. Tako da možemo da budemo sigurni da će svako delo Bog osuditi ili blagosloviti ili nagraditi. I možemo da budemo sigurni da možda, ako ne i ovde, sad u ovom trenutku, kada Isus Hristos ponovo dođe, svako će primiti prema svojim delima. Bog čini pravdu i On je pravedni sudija. I jednoga dana, vrlo uskoro, kada Isus Hristos bude došao, svi oni koji se protive Bogu, govorit će kao što Biblija kaže, padnite na nas gore i kamenje i sakrite nas od lica onoga koji ide. Neće moći da podnesu slavu Božjeg Sina, Isusa Hrista, kada se bude vratio ponovo u slavi svojoj. Bog čini pravdu, budite u to sigurni. I ovo je prvi segment zašto možemo da zahvalimo Bogu. I ja bih želeo sada da razmišljamo o tome da li smo svesni šta nam Bog sve čini. Da li smo svesni da bez njega nema života. Za svaki naš udisaj, Bog je taj koji nam omogućuje da živimo. Za sve što radimo, neki ljudi kažu sa ovih 10 prstiju ja sam sve postigao. Da ti Bog ne daje život i da ti ne daje snagu, ne bi mogao ništa da postigneš. Da te Bog ne blagosilje u tvom poslu da napreduješ, ne bi mogao ništa da postigneš. Da li zahvaljujemo Bogu ujutru kada se probudimo? Da li kažemo, Bože, hvala ti za još jedan dan koji si mi dao? Hvala ti za porodicu koju imam. Hvala ti za mir koji imam. Hvala ti što ti za mene imaš divne planove, što želiš da u večnosti živim u tvojoj prisutnosti. Hvala ti što si mi stavio u srce tu ideju o večnosti. Da ovaj život, iako je kratak, ovaj život nije sve. Nešto mnogo više nas čeka kada Gospod Isus Hristos bude ponovo došao. Zahvalimo Bogu za sve što imamo. Konačno, Biblija kaže da možemo da budemo zahvalni i za nevolje i za probleme. U Jakovu, u poslanici Jakovljevoj kaže, svaku radost imajte, braćo, kad padate u različite napasti, znajući da kušanje vaše vere gradi trpljenje.
Bog dozvoljava neki put i nevolje da dođu u naš život da bi se naš karakter izgradio, da bi mi naučili da trpimo, da bi mogli da budemo spremni za njegovo carstvo. Tako da u konačnici možemo da zahvalimo Bogu čak i za neke nevolje. Ne govorimo o nevoljama koje mi sami izazovemo ako napravimo negde problem i onda kažemo zašto mi se ovo desilo. Govorimo o nevoljama koje dolaze zato što živimo na zemlji gde postoji greh. Ako dođu nevolje, čak i kada boli i kada srce plače, verujem da ćemo jednoga dana reći Bogu hvala ti za to, jer me i to nečemu naučilo. Što poslovica kaže, što me ne ubije, to me samo ojača. I ja verujem da nas Bog na taj način jača i priprema za svoje carstvo. Razmišljajmo, dragi moji, o tome da li smo po prirodi ljudi koji samo kude, koji samo kritikuju, koji se sete Boga samo da ga kritikuju, da kažu zašto si Bože to i to učinio, zašto si ovo i ovo učinio, ili smo ljudi koji će biti spremni da razmišljaju o svem dobru koje dobijaju od Gospoda i da mu za to kažu hvala. Bog ne može da dobije od nas ništa više osim zahvalnosti koje dolazi iz srca. David kaže, blagosiljaj dušo moja Gospoda i sve što je u meni sveto ime njegovo. Ako vam se sviđaju ovakvi materijali i ako želite da čujete još na ovu temu, lajkujte, zapratite i takođe, ako želite da imate besplatan primerak Svetoga pisma, da sami čitate psalme i evanđelja, javite se, pišite u komentarima, pišite na e-mail i dobit ćete besplatan primerak Biblije. Vaše je samo da platite poštarinu. Ja vam želim sve najbolje i neka vas blagoslovi Gospod sa prestola svoga.